Poštovani gledalci, dobrodošli u kviz Kocka je bačena. Ovo je treći dan našeg druženja sa Dejanom i Nikolom. Za sada je rezultat nerešen. Vidjet ćemo šta će sve biti nakon petog dana našeg druženja, ali što sigurno znamo, bit će neizvesno do samog kraja. Večeras na poziciji plavog takmičara je Dejan Komar. Dobroveče, Dejane. Dobroveče. Jeste dobro? Jesam, hvala. Spremni za nove pobede? Spreman za dobar otpor protivniku, koji je sada bio odlučan, a kako će biti, vidjet ćemo. Nadam se da će biti sve dobro. Hvala. Mnogo sreće vam želim. Plava pozicija je večeras vaša. Hvala. A na poziciji crvenog takmičara Nikola Veličković. Dobroveče, Nikola. Dobroveče. Kako ste vi, Nikola? Fino. Fino. Kažite mi, nerešeno je, da li ćete dati večera sve od sebe, pa sve da napravite neku veću razliku? Pa ja ću se potrudim, vidjet ćemo kako će da bude. Mnogo sreće vam želim. Hvala. Crvena pozicija je vaša. A naša prva igra može da počne. U igri premetaljka takmičari na 12 mesta dobijaju slova od kojih treba da sastave tri što duže reči. Da vidimo slova. I, S, O, K, M, O, O, A, D, G, Nj, Š. Vreme. Na polovini igre smo. Vreme je isteklo. Dejan ima tri reči, od kojih prihvatamo. Osmogodišnjak, osmogodišnja, godišnjak. Nikola ima tri reči. Kosio, nažalost, ne možemo da prihvatimo. Mora biti u infinitivu. Gad prihvatamo, dok osio, nažalost, isti problem. A naša najduža reč je osmogodišnjak, upravo ona koju je i Dejan imao. Dejane, odlično, došli ste do najduže reči, a kada prvo nađete tu najdužu reč, ove dve sve lakše ide, je li tako? Upravo tako, da. Ima se sreće. Nikola, malo ste se zbunili. Biće bolje. Nakon naše prve igre, vreme je za tabelu. Dejan ima 189 poena, a Nikola 152. U igri računaljka kompjuter na šest mesta izbacuje brojeve, a takmičari uz pomoć tih brojeva treba da stignu do zadatog rešenja. Prvo ćemo videti brojeve za Dejana, jer on sada ima više poena. 1, 9, 2, 8, 100, 25, a traženi broj je 251. Vreme. Na polovini igre smo.
Vreme je isteklo, Dejane. Koji broj prijavljujete? 243. 243, Nikola? 251. Tačan broj. Izvolite, Nikola. 25 puta, otvorena zagrada, 100 podeljeno, otvorena zagrada, 8 plus 2, zatvoreno je dve zagrade, plus 1. I to je broj koji ste prijavili, Nikola, i tačan broj, poeni idu vama. A sada ćemo videti i brojeve za Nikolu. 2, 5, 1, 1, 40, 65, a traženi broj je 281. Vreme. Na polovini igre smo. Vreme je isteklo. Nikola, koji broj prijavljujete? Tačan broj. Tačan broj. Dejane, vi? Takođe tačan. Takođe tačan. Nikola, izvolite. Otvorena zagrada, 5 minus 1. Zatvorena zagrada, puta 65. Plus, otvorena zagrada, 40 podeljeno sa 2. Zatvorena zagrada, plus 1. Odlično, Nikola, to je broj koji ste prijavili i tačan broj i u ovoj igri poeni idu vama. Nakon igre računaljka pogledat ćemo stanje na tabeli. Dejan ima 189 poena, a Nikola 176. U igri Fotorobot takmičari treba da pogode i slože zadati lik koji postavlja kompjuter. Imamo 7 elemenata, a za svaki tačan takmičari dobijaju 2 poena. Da pogledamo i lik koji će zadati naš kompjuter. Takmičari, izvolite. Odlično se snalaze naši takmičari, a mi smo na polovini igre. Vreme je isteklo. Da pogledamo šta su uradili naši takmičari. Dejan je pronašao sve, a Nikola nije pronašao uši i bradu. Dejane, je li bilo teško složiti zadati lik? Pa jeste, ali nekako sam pokušao da se snađem i uspeo sam na kraju. Odličnu moć za pažanje imate. Hvala. Nikola, šta pamtite prvo na licu? Oči. Oči, to ste našli, odlično. Za vas, da li je bilo teško složiti lik? Pa do neka, ali nije bilo toliko komplikovano. Dobro. Nakon igre Fotorobot pogledat ćemo tabelu. Dejan ima 203 poena, a Nikola 186. U
igri idu dani, takmičari treba da odgovore koja godina je vezana za koji događaj. Na ekranu im se nude tri moguće godine. Za odgovor imaju 5 sekundi. Idemo na prvo pitanje. Prva trka srpskog konjičkog derbija održana je 1899. 1904. ili 1910. godine. Tačan odgovor je 1904. Ezop, grčki autor basni, rođen je u 7. veku pre nove ere, 3. veku pre nove ere ili 1. veku nove ere. Tačan odgovor je u 7. veku pre nove ere. Prvi uspešni letovi sa Cepelinom izvedeni su 1895. 1900. ili 1905. Oba takmičara znaju da je u pitanju 1900. Egipatska kraljica Kleopatra živela je i vladala u 2. veku pre nove ere, 1. veku pre nove ere ili 1. veku nove ere. Oba takmičara opet znaju da je u pitanju 1. vek pre nove ere. Crkva Santa Maria della Salute, o kojoj peva i Laza Kostić, sagrađena je u 15., 16. ili 17. veku. Tačan odgovor je u 17. veku. Naša rock grupa Party Breakers osnovana je 1979. 82. ili 85. godine. Tačan odgovor je 1982. Venecijanski avanturista i pisac Giacomo Casanova živeo je u 16., 17. ili 18. veku. Tačan odgovor je u 18. veku. Domaća filmska muzička komedija Ljubav i moda prvi put je prikazana 1955. 60. ili 65. godine. Tačan odgovor je 1960. Engleski naučnik Isaac Newton živeo je i radio u 15. i 16. veku, 16. i 17. ili 17. i 18. veku. Tačan odgovor je u 17. i 18. veku. Nikola, 9 pitanja, 6 tačnih odgovora. Da li ste zadovoljni? Pa do nekle. Do nekle. Uvek može bolje. Pa uvek može. Dejane, 5 tačnih odgovora. Može bolje, bit će bolje, je li tako, Dejane? No, vjerovatno, nadam se. Nakon igre idu dani i vreme za našu tabelu. Dejan ima 213 poena, a Nikola 198. Na redu je igra toplo-hladno. U ovoj igri takmičarima pomažemo da stignu do rešenja. Ko je skriveni pojam ili ličnost, to će nam naši takmičari reći. Prvu tabelu otvaramo za Dejana i otvaramo prvo polje prve tabele. Vukova azbuka, Dejane. Jernej Kopitar. Ne. Nikola. Đuro Daničić. Nije. Zološki vrt, Dejane. Vuk. Nikola. Nina Karadžić. Ne. Pozorište, Dejane. Puš. Ne, Nikola. Zmaj. Nije zmaj. A mi otvaramo polje koje nosi 14 poena. Radio i televizija, Dejane. Dečji program. Ne, Nikola. Zagreb. Nije Zagreb. Če je tragedija koja traje, Dejane. Tihomir Arsić. Ne, Nikola. Danilo Bata Stojković. Nije. Poletarac Pionirske novine, Dejane. Duško Radović. Duško Radović je tačan odgovor.
A polja koja nismo uspeli da otvorimo su Andersenova nagrada, Zmajeva nagrada, Poštovana deco, Smešne reči, Na slovo na slovo, Beograde, Dobro jutro. Tačan odgovor je Duško Radović. Pesnik, pisac, novinar, radiovoditelj. Pisao za pozorište, radio i televiziju. Bio je urednik Pionirskih novina i Poletarca. Dobitnik je Međunarodne Andersenove nagrade i naše Zmajeve nagrade. Njegove knjige i zbirke nose naslove Vukova azbuka, Zološki vrt, Poštovana deco, Smešne reči. Autor je kultne TV serije Na slovo na slovo. Sa Matijom Bećkovićem je napisao knjigu Če tragedija koja traje. Vodio je radio emisiju Beograde Dobro jutro na programu Studija B. Duško Radović. Odlično, Dejane. Otvorili ste ovu asocijaciju. Jeste zadovoljni? A, jesam. Jeste. Narednu tabelu otvaramo za Nikolu. Otvaramo prvo polje druge tabele. Britanci i Holanđani 1704. Nikola? Južna Afrika. Nije. Dejane? Cape Town. Nije. Mavarski dvorac, Nikola? Sevilla. Nije. Dejane? Breda. Utrechtski mir, 1713. Nikola? Edward I. Nije. Dejane? William III. Ne. Otvaramo polje koje nosi 14 poena. Ptice selice. Nikola? Last. Nije. Dejan? Diego Velasquez. Ne. Referendum. Nikola? Belgija. Nije. Dejane? Katalonija. Nije Katalonija. Tabla, Nikola? Luksemburg. Nije Luksemburg. Dejane? Baskija. Ne. Evropa, Nikola? Šah. Kako? Šah. Ne, hladno ste. Dejane? Unija. Ne. A mi otvaramo polje koje nosi 7 poena. Kraj sveta. Nikola? Japan. Nije Japan. Dejane? Armagedon. Ne. Afrika, Španija. Nikola? Gibraltar. To je tačan odgovor. A polja koje nismo uspeli da otvorimo su Herkulovi stubovi, majmuni, stena, Moreus. Gibraltar je tačan odgovor. Kada su u antička vremena Grci smatrali da je zemlja tabla, a ne lopta, Gibraltar je za njih bio kraj sveta. Nazivali su ga i Herkulovi stubovi. Gibraltar je jedino mesto u Evropi gde slobodno žive majmuni. Englezi i Holanđani su ovaj prostor španske teritorije osvojili 1704. godine, da bi Utrechtskim mirom 1713. ova teritorija postala deo Velike Britanije. Nakon igre toplo-hladno, vreme je za tabelu. Dejan ima 223 poena, a Nikola 204. Na redu je igra Kocka je bačena. U ovoj igri takmičari tri puta neizmenično zaustavljaju kocku i odgovaraju na postavljena pitanja. Prvi kocku zaustavlja Dejan. Dejane, izvoli, zaustavi kocku. Stop. Argentinac, najznačajniji kompozitor i reformator tanga je? Ne znam. Nikola, da li vi znate? Ne. Tačan odgovor je Astor Piazzolla. Nikola, izvolite, zaustavite kocku. Stop. Naziv za pilote krmanoše koji su nekada provodili brodove kroz Đerdap bio je? Prevodnice. Ne. Dejane? Ne znam.
Tačan odgovor je loc. Dejane, izvolite, zaustavite kocku. Stop. Pesma Kakav divan svet je glavna muzička tema filma? Ne znam. Nikola? Good morning, Saigon. Good morning, Vietnam. Dobro jutro, Vietname. Dobro jutro, Vietname. To je tačan odgovor. Nikola, izvolite, zaustavite kocku. Stop. Iz koje zemlje dolaze Zaslika i Cviček? Iz Češke. Ne. Dejane? Slovačke. Ne. Iz Slovenije. Izvolite, Dejane, zaustavite kocku. Stop. U pesmi Kad zamirišu jorgovani nema dana, koliko je? Na srcu rana. Na srcu rana, to je tačan odgovor. Izvolite, Nikola, zaustavite kocku. Stop. Lekovito mediteransko bilje kadulja nazivamo kod nas i... Kopriva. Ne. Dejane? Žalfija. Žalfija je tačan odgovor. Nakon igre kocka je bačena, vreme je za tabelu. Dejan ima 229 poena, a Nikola 207. Nakon trećeg dana našeg druženja, sada je Dejan u blagoj prednosti. Nikola, da li će sutra biti bolje, da li ćete se više potruditi, biti skoncentrisaniji? Posle ove žalfije teško da možda bude gore. Zašto? Pa glupost. Dobro, bit će bolje sutra, nemojte tako. Dejane, nastavljate istim tempom i sutra? Pa ne znam, eto, imao sam sreće sa nekim pitanjima danas, ali ovo je suviše beznačajna prednost da bih joj pridao značaja. I dalje će biti neizvesno kraj, verujem. Dobro. Poštovani gledaoci, budite sa nama u isto vreme na istom mestu. Doviđenja.